Evo na sada u ulici Ilije Kolovića broj 35, to je bivša Dušana Dugalića, nalazimo se ispred Furnex nameštaj tima. Na ovom mestu je pre nekog vremena bio Okov shop, a Furnex nameštaj tim je firma iz Čačka koja se bavi proizvodnjom nameštaja po meri i postoji već 18 godina. Prave zaista fantastičan nameštaj, pa ćemo sada ući da vam pokažemo šta sve ovde možete da dobijete. Evo nas sada u Furnexovom salonu nameštaja ovde u Kragujevcu, ulici Ilije Kolovića broj 35. Već smo rekli da je Furnex poznata firma iz Čačka koja postoji već 18 godina i od pločastog materijala najpoznatijih svetskih proizvođača izrađuje nameštaj, ali takođe vrši uslužno sečenje i kantovanje istog materijala, tako da ukoliko vi želite da vaš majstor izradi nameštaj, možete doći sa njim i jednostavno izabrati neki od dezena, a zaista imaju bogat izbor. I recimo Kindle ne možete u Kragujevcu naći ni na jednom drugom mestu, u pitanju je veoma kvalitetan proizvođač i konkretno ja kada sam pravio nameštaj, shvatio sam da jedino Kindle ima zaista autentične dezene drveta, tako da recimo sa pola metra ne možete da primetite da li je ovo drvo ili iverica, to ćete svakako naći ovde. E sad, pretpostavljam da vas interesuje cena. Cena je otprilike negde od 1500 dinara po kvadratu i to je zaista povoljno za ovog proizvođača, konkretno kada je Kindle u pitanju, a kao što vidite ovde imate veliki izbor različitih dezena, ne samo drvenih, već i u drugim bojama. Pogledajte kako ovo fantastično izgleda i zamislite jedan, recimo, ormar od ovog dezena. Eto, pored toga, tu je naravno i Woodmark. Ono što je karakteristično za Woodmark jeste da je to medijapan u visokom sjaju i recimo sjajan je za kuhinju ili za neki ekskluzivni nameštaj, ovako može da izgleda vaša kuhinja, na primer, ukoliko to želite. A naravno tu je i 3D visoki sjaj, nešto što je poprilično u trendu u poslednje vreme i što ne možete da nađete nigde sem ovde u Furnexu. Ove ploče imate u raznim bojama, a recimo ukoliko to volite, jednostavno Woodmark nudi i nešto ovako što je i tekako u trendu u poslednje vreme. Pored toga, naravno tu je i Krono, takođe veoma poznati proizvođač. Imaju veliki izbor dezena, pokušavam sve da vam pokažem, ali naravno to ne mogu. I naravno Fundermax, takođe veoma poznat proizvođač, visoki sjaj. Sad sve što treba da uradite jeste da izaberete odgovarajući dezen i napravite ono što želite od ovog materijala. A želim još nešto da vam pokažem, to je ovo ovde, Kleaf. I ovo je nešto sasvim novo, u pitanju je iverica u tekstilnim dezenima ili dezenima kože, što recimo može da bude veoma privlačno za opremanje nekih poslovnih prostorija, što takođe mogu da vam urade ovde u Furnexu. Ovo su sjajni drveni dezeni iverice italijanskog proizvođača Kleaf. Vidite kako izgledaju, evo jednog fantastičnog, rustičnog, koji može da posluži za dosta toga. Ali ovo nije iverica, ovo su pravi drveni frontovi, to je ono što možete dobiti u Furnexu. Dakle, kuhinja sa pravim drvenim frontovima. E sada, ona može da bude u ovoj boji, a recimo može da bude u ovoj boji ili u ovoj varijanti. Ono što je takođe karakteristično kod ove kuhinje koju je napravio Furnex jeste ova Kindlova ploča i ovde možete izabrati dezen Kindlove ploče, ali dobit ćete u istom dezenu i zidnu obluku i ovu lajsnu. Evo, ovde su Kindlove ploče koje možete odabrati u Furnexu, zaista imaju fantastične dezene i super izgledaju. Ovo naravno nije sve, imaju veoma veliki izbor, pa ukoliko želite nešto posebno,
to ćete svakako naći ovde, a takođe izrađuju i kuhinje od klasične iverice. I sada se vi verovatno pitate gde se sve ovo pravi. Evo, upravo ću vam pokazati sada, jer smo obišli Furnex u Čačku i pogledajte kako izgleda fabrika Furnex. Dobrodošli u Furnex nameštaj tim, nalazimo se u proizvodnom pogonu naše firme. Ovde proizvodimo nameštaj od pločastog materijala najpoznatijih svetskih proizvođača na mašinama najsavremenije tehnologije koje se evo nalaze ovde upravo iza mene. Ukoliko poručite nameštaj kod nas, on će biti izrađen baš ovde na ovom mestu. Pored proizvodnje nameštaja bavimo se i uslužnim sečanjem i kantovanjem pločastog materijala. Naručite nameštaj kod nas, svet je sa nama mnogo lepši. Videli ste kako izgleda Furnexova fabrika nameštaja u Čačku, a mi se nalazimo sada ponovo u Furnexovom salonu ovde u Kragujevcu, ulici Ilije Kolovića, broj 35. I želimo da vam skrenemo pažnju da Furnex, sem toga što pravi zaista fantastične kuhinje po meri, uslužno vrši sečenje i kantovanje pločastog materijala najpoznatijih svetskih proizvođača koje ćete naći samo ovde, kao što su recimo Kindle, Woodmark, Krono, Fundermax, Kleaf. E, a pored toga, izrađuju sve ono što vam je potrebno od nameštaja i želimo sada da vam pokažemo jedan fantastičan američki plakar. Vidite, ovde ima fioke koje se jako lepo same zatvaraju bez ikakvog lupanja. Naravno, ovi frontovi su od 3D medijapana, što je i tekako u trendu kada je u pitanju izrada nameštaja u poslednje vreme i naravno imaju sve ove elemente koje želite, recimo ovo služi da se zakače šteklice i jednostavno se vrati. Pored toga izrađuju i nešto ovako, ove panele za televizor i kao što vidite ovde je sve napravljeno da se otvara na dodir, odnosno na touch. Zaista fenomenalno, a ukoliko vam je to potrebno, recimo opremit će nameštajem bilo koji prostor, pa čak i vaš poslovni prostor. Ukoliko i nemate ideju, ovde postoji arhitekta koji će vam napraviti kompletan nacrt onako kako to vi želite. I šta da vam kažem, dođite u Furnex, sa Furnexom je život lakši.